Ništa, htio da se zahvalim svima koji su samo glumili negdje i uspeli ovako, da budemo dobri, da njih nije bilo. Čo poćeš kolima da idemo? Ajmo ovim recimo. To je luksuzna limuzina u kojoj se voze dve poznate ličnosti. Sa leve strane Trajković Filip i sa desne strane Ivana Gavrilović. I evo ga glavni vozač. Glavni vozač Zvonko. Bivši vozač Formule 1. Znači izgledamo čizgi. Svako djelo dobro ti stoji, ma svaka rana manje boli. Oda, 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 sve lako kad si mlad, lakše okrećeš leđa sreći, baš te briga s kim ćeš leći. Krvi suze mogu teći, sve je baš lako, krvi suze mogu teći, sve je baš lako, krvi suze mogu teći, sve je baš lako, krvi suze mogu teći, sve je baš lako. Dobrodošli. Kao što vidite, ovo je rat. Pravi rat. Ali to nije običan rat. Ovaj rat, duži od svih ratova, vodi se već vekovima. I svako od nas bio je u njemu. Pozdravljamo se neko ime nekako. Da ne bude ovo. Da igramo malo, ajmo postavljamo. Mi tebe. A šta ćeš rekli, ma treba mi belja ukotnica fara. Ovo za žene. A sa nami niste našli? Dakle. Zvonko, traživate, kolega moj spominje nešto, ste se dogovorili. Meni ništa ne ostaje nego da se i ja dostojanstveno predam. Živjeti! Za najbolju mušku ulogu Dušanu Čupiću. Za najbolju žensku ulogu Dragana Bjegić. Ja sam tog brata počeo da vodim dnevnik. Šta? Zar je ti? Pa naši najveći neprijatelji vode dnevnik i u njega upisuju naše jedinice, naše žrtve. Ja ne vodim takav dnevnik, ja u njegu upisujem zanimljive događaje. Baš bih volao da čujem jedan takav događaj. Evo. ...29. novembar, već 3. mjesec rata, pravo tromesečje. Moje jedinice su oko mene, 1 hleba, 300 grama mlevnog mesa, ovo je nešto drugo. Dobar dan! Dobar
Dan! Dakle, vi ste ti novi. Nego da vidim šta mogu da učinu za vas. Testovi, puškice... Šta je bre ovo? Oružje koje si mi prodala nije prošlo na testiranju. Šta? Nemoguće, moje puškice pala na testovima! Ma ja sam bre pao na testovima, a tvoje puškice pravu kantu za džubre. Znaš ti ko da nisi sam napravio, ne nerviraj me! Dosta mi je svega. Bićeš uzivač profesorima! Zbogom, idem ja na drugu stranu, idem tamo gde me krene! Bomba! Bomba! Rektore, odbili su da u školu postavljena bomba! Kakva bomba? Pa govorite ko je i kad javim? Koji će ja učenicu broj 18? Kad ono... Stim ja učionicu broj 18? Kad ono... Oni maturanti svinja se tre napraviš! Prigušeni muški glas da će 14:30, to je srk, cela škola leti u vazduh, postavajte koji može! Pojma nemaš, aj begaj. Slušaj, u šesti ne, Kuki, ko će da niste malo Pa nije trebalo stopilo da je pogodio glavu. Samo da vam kažem, sve je bilo fantastično, ali prevelika pauza kod prvog čina, znači rekli su što je Znaš šta još? Ove što sam ja... Kad uđete unutra čuje se, u sali se čuje kad ovdje uđete sa scene, sa bine i nešto tu prošlate. Dogovorili kad uđete unutra, tražite bez skola, kod ispravljanja posla, jer je A muzika nije bila uopšte u pauza. Oni kad krenu Šta je? A da, ono sam ja. Daj mene malo. Daj mene malo. Za večernju scenu podeli nagrade za doprinos za razvoj dramskog stvaralaštva. Nagrade su pripale Dušanu Čupiću, piscu teksta Đački tribunal u izvođenju Administrativno-birotehničke škole iz Niša. Znate, ja znam da me ona odgovara iza leđa. Ne govorite ništa. Ja sve znam. A ja recimo nisam takav čovjek. I never said anything bad. Ni za jednu moju kolegu. Da li vi znate da je ova osoba koju ste upravo postavili za advokata, kako zamislite, juče je kupila torbicu od 100 evra, a da bi samo kupio pre 2 dana lakila nokti, a kao ide negde, ona ima i muža, zamislite. Svi znamo da je muž običan radnik u prodavnici. Dosta! To su samo njene lične stvari i to ne treba nikog da interesuje. Izvinite, ja sam samo mislila, idem ja srednji govor za sutra. Izvolimo ništa napravimo. Onako, malo vas. Ona jadnica ugovarala bez sigurnika, ne? Ma ja sve znam, samo ja nju nikad ne, pa znate. Mi smo svi ovdje istom timu, treba da budemo složni. Da. Nismo došla u taksija. Od škole plaća vožnju. Još i ostavila i bakšiš, videla sam. Vi poznate koleginice. Ma znam. Ona sa jednom plaćom plaća vožnju. Dosta, ne zanima me. Idite, radite svoj posao, spremajte se za suđenje, radite nešto. Ja sam samo... Ali nisam... Mrtvačenju, sloboda radničke 2:1. Stoka ume da nervira, zaista mi se servira. Kako je lepo biti glup, kako je lepo biti glup. Bolje mozak sakrivati, pa čutati i plivati. Kako je lepo biti glup. Jedno me zavira,
Sklonite. Jel umeš ti da pišeš, dečko? Molim vas. Evo, ću se potpiši Mirena. Ja sam tebe. Evo ti demo. Potpiši Sanju, Filipe. Potpiši Sanju. Ponovo smo ostvarili jedan veliki uspeh, ja mislim najbolji do sada. Ovo je najgore bi bilo. Nije najbolje bilo do sada. Ja mislim da je najbolje bilo do sada. Evo, pitat ćemo Gošću kako je. Želim da kažem u ime Asocijacije za kreativnu komunikaciju i debatu iz Beograda i State Departmenta, ovo će da ode najverovatnije za Ameriku. Super. Pitajte Gošću šta misli. Was it okay? Was it okay? Excellent. You guys are very good, very comfortable, very funny. We forgot the text, but it was okay.